Ćao drugari, ovo je Marko, ovo je Ana, mi smo Alice in WonderBand i držimo radionice telesne muzike za decu ili radionice ritma Detlići u Novosadskom Dečijim kulturnom centru. Sad, pošto ne možemo da se vidimo uživo, mi smo odlučili da nastavimo da se snimamo ovako i da nas gledate i učite online. Za danas smo vam pripremili nešto vrlo zanimljivo. U pitanju je Konakol. Konakol je indijska umetnost govorenja ritma rečima. A nakon izvesnog vremena ne samo da ćemo govoriti, nego ćemo također i pevati. Ovako, da počnemo. Iz početka. Krenut ćemo sa... Iz početka? Nećemo od kraja. Pa, možda da počnemo ovaj put iz početka. Obično krećemo od kraja, ali mislili smo da je za ovaj priliku je bilo bolje da krenemo iz početka. Ovaj put je poseban i krećemo iz početka. Na posebnom smo mestu. Divno je vreme, pa da krenemo iz početka. Dakle, ako krećete, možda da krenete iz početka. Od teksta. Tekst glasi taka dimi dim dim tari ta taka tam tam. To je prva polovina pesmice. Još jedno. Taka dimi dim dim tari ta taka tam tam. I još jedno. Taka dimi dim dim tari ta taka tam tam taka dimi dim dim. I još jedno. Taka dimi dim dim. To ste, verujem, već uvežbali. Sljedeći deo je ta puc ta ta, ta, bum, bum. Još jednom. Ta, puc, ta, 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 bum, bum. A reči koje prate ovaj ritmički model su ta, ri, ta, ta, ka, tam, tam. Još jednom. Ta, ri, ta, ta, ka, tam, tam. I još jednom. A dva put? A možemo i dva put ovdje. Ta, ri, ta, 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 tam, tam. I ta, ri, ta, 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 tam, tam. Pa sada da spojimo prvi da i ovaj drugi deo u jednu celinu. Koji je u stvari prvi deo? Koji je u stvari prvi deo? 3, 2, 1 i taka dimi dim dim tari ta taka tam. I još jednom. Taka dimi dim dim tari ta taka tam tam. I još jednom. Taka dimi dim dim tari ta, taka, tam, tam. Sad, Marko radi na jedan način, ja radim na drugi način. Kada radimo ovo ta, ri, ta, taka, on dva puta udara istom rukom, a ja menjam ruke. Šta je to? To su varijacije. Varijacije su različiti načini da izvedete isti model. Ili da možda izmenite malo, recimo, melodiju ili ritam i onda da to izvedete. To je varijacija, osnovne teme. Dragi drugari, hvala vam što ste bili sa nama na još jednoj radionici, online radionici Detlići, telesne muzike za decu. Vidimo se sutra da naučimo dalje kako ide ovaj ritmički model. Ćao! Ćao!